šta se dogodilo mom kolegi Slavku. Divan glumac prvo, moj onako baš veliki prijatelj. Toliko mi je žao, ali u redu, sve se dobro završilo, mislim. Znate šta, on obožava rusku salatu. I on imao neku proslavu, da li je slava bila, da li rođendan, Bog te pita. Uglavnom, žena mu napravila ogromnu količinu ruske salate. On jeo, jeo, jeo. Ostalo stavila u frižider i kaže, nemoj baš toliko da jedeš više, prestani s tom ruskom salatom. I tako stajala ta ruska salata. I onda posle nekoliko dana do duše ona kaže njemu, nemoj više uopšte da jedeš tu rusku salatu. Ona je dosta stajala u frižideru i onda je to opasno, ali je nije bacila. Tu je ona kriva što ona nije bacila tu rusku salatu. I moj kolega Slavko, on otvori frižider, pojede sve, čoveče. Kad je on počeo da povraća, dva dana je povraćao. Potpuno je već nestao, požuteo, pozeleneo, ispijen, izgleda jezivo, onako potpuno otrovan čovek, šta da kaže. Naravno, prevezu ga u urgentni centar. Ovi kad su ga videli, osoblje, lekari, odmah su se razbežali. I ostao jedan stažista, onako malo ambiciozan stažista. Kaže, gospodine, molim se, kaže ovaj stažista ambiciozna, da li ste možda putovali u neku daleku zemlju, na primjer, da ste putovali u neku afričku zemlju, da li ste putovali u Nigeriju, u Kongo, obala Slonovače? Moj kolega Slavko jedno govori, nisam putovao nigde, ovo mi je sve od ruske salate. Od ruske salate? On halucinira! On halucinira na vrata i kroz hodnik. Halucinacija! Halucinacija, dok si rekao, keks, kaže Slavko, skupiše se doktori, osoblje, kaže, sve u rukavicama sa zaštitnim maskama, zaštita totalna, svi oko kreveta. I sada, kaže, gledaju me, gledaju. Ovaj, kaže, trebalo bi ga vezati. Prvo ga treba vezati, kaže. On sigurno ima upalu mozga. Možda ima, možda ni udar. Vežite ga. I kaže, oni mene vežu kajševima, čoveč. I sada ovaj jedan kaže, ja mu kažem, mislim da je to bolest zapadnog Nila jedan. Ovaj drugi kaže, ma to je žuta groznica. Žuta groznica 100%. Kaže, moramo da mu se uradi punkcija kičmene moždine. Mora da se uradi intubacija jednjaka. Trebalo bi da se uradi rektoskopiju rektuma. Kaže Slavko, ja slušam, pa se mislim šta da radim. Kaže, setim se da je najbolje da umrem. Kaže, znaš da odlično igram lira, 50 predstava sam odigrao, 50 puta sam umru, kaže, mogu i sada dobre. Kaže, ovako, ispusti vazduh i umre. Ne, oni ovako mi podignu ruku, ruka mi padne. Oni ovako, oči vide da sam umro. I dok si rekao, keks, nema nigde nikoga. I ja polako sam slobodio onih kajševa. Nekako mi izgoljim, nađem neke pare u džepu, odem taksijem kući. Za tri dana sam ozdravio, samo sam pio kamilicu. Kamilica ga i ozdravio sam. Eto ti, Seko, ko zna šta bi bilo da me Šekspir nije spasao. Živeo Šekspir. Je to jača crna, što sam ti rekla? Jača crna! Da. To ti je, što ti je, ajde. Eto. Ja, rad. Jel ti voliš rusku salatu? Uf, Seko, mnogo volim rusku salatu. Ali baš mnogo volim, ali sam morao malo da spustim loptu. Malo. A što? Morao sam, Seko. Da. A šta te nešto razočarala ruska salata? Ne, nemam ja nikakav problem sa ruskom salatom.
ja imam više problem sa mojom ženom. Aha, u stvari, sa načinom na koji ona pravi rusku salatu. A je, ne pravi dobro. U, ona pravi fenomenalno rusku salatu. To ona kad napravi rusku salatu, to je seko vrh, majke mi mi. E sad, nemoj preteraš da ga... Ne, nego ona ima neku fiks ideju da ruska salata po pravilu mora da se secka ručno, pa mora ručno se secka. I lično. Razumeš? Pa mora se secka ručno, da bome. Pa dobro, mora, razumeš, ali u tom slučaju to sam ja taj koji secka ručno i lično. Pa znači, da... ona mi kaže, ja ću ti napraviti rusku salatu kad god ti hoćeš, dušo moja, ali moraš secka, da i seckaš. Naravno. Pa naravno, pa što je lenčugo, ali ti teško seckaš rusku? Pa nije mi teško. Pa ti teško da lenčuge. Pa nije mi teško seckaš, ali glupo, čoveče, kad imaš kesu, da. Piše na njima mešavina za rusku salatu, sve je iseckano, složeno, i uzmeš i streseš i ruska salata. Znaš šta ja tebi kažem, nisi ti ljubitelj ruske salate. Inače, još kako bi seckao i uživao, pevao bi dok seckaš, razumeš? Dobro. Ajde, moram da idem do Bate Spasovića, znaš nešto? O, Bata dolazi. Bata Spasović, modni kreator, završio je ovde Fakultet primijenjenih umetnosti u Beogradu, kreira, pravi kreacije, u stvari pravi kolekcije i za muškarce i za žene. Da, duguraju do Amerike, samo da znaš. Nemoj kažeš. I tamo ima revije, da. Viš ti, molim te, ima nešto posebno? Pa ima posebno to da u njegovim kolekcijama dominira crna boja. Pa šta je to posebno? Pa nije ništa posebno, nego eto, to prosto. Vidiš, da. Ima muškaraca koji tako prave... A viš ti kako on kao on kreira za žene, a ti nisi sposoban da napraviš rusku salatu da iseckaš za ženu. Eto, vidiš, kako je to različit. Ajde, ovo si mi bez veze sad donio. Potpuno ovo se sad oladilo. Molim te, drugu, kada dođem, druga kafa. E pa, dobar dan, dobrodošao, Bato. Ovo je, moram da kažem, ovo je Bata Spasojević, veliki modni kreator, a ovo sam ja, Seka. Velika Seka za Savić. Velika Seka, velika mala Seka. Velika Seka, za mene, a znam i za mnoge. Bato, da, pošto da, si hvala. Ti modni kreator, hvala. Ja moram odmah te iskoristim. Hvala. Šta misliš, šta bi... meni lepo stajalo iz tvoje kolekcije neke. Iz moje kolekcije? Da. Pa bilo bi dosta toga seka. Ajde, ali kaži meni je, mi, volim. Mislim, da ćemo na ti ili na vika? Na ti smo što. Naravno, tako je. Toliko si mi inspirativna, zaista. Ja bi, mislim, ja bi išao na neke malo neke čistije neke linije. Može neka crna varijanta, pošto ja inače, volim tu neku crnu nijansu. Ti voliš ali... crno, je? Da, pa evo, vidi se. da. Ne vidi se po meni. Da, imaš dosta rajsešusa, pa da, malo... Ali bi ja išao sa tim, ja bi išao možda sa nekom crnom, ali bluza bi bila neka jaka nijansa, možda neka ciklama čak, možda neka jača nijansa, ali ta forma kao tipa Chanela što imaš sada upravo na sebi, je nekako, ti nekako pristaje, lepo ti stoji. E, baš ti da, ali ja bi napravio taj neki savremeni, tu neku savremenu jaknu sako, pošto ja obožavam sa kojoj da radim, sako mi je ono broj jedan i za žene i za muškarce, bio bi dobar neki sako sa nekim dobrim, možda čak i pantalonama. Ne viđate baš u pantalonama? Da, pa ja nosim puno pantalona. Nosiš, da, ali neke dobre pantalone i dobar sako. A šta to znači dobre? Pa dobre, onako ležernije, više onako kako ležernije. Kako ove ravne, jel da? Da, ravne, možda malo da se blago sužavaju dole. Znači, ne bi išao da budu onako baš ove što se sada nose, tipa široki, šta je znam, ne. Nego da se blago sužavaju dole, ali da imaju neki detalj. Neki detalj onako mom nekom prepoznatljivu maniru. Znaš, to bi volio. I zamišljam tu neku dobru, možda žuta, možda crvena, neka crvena ili ciklamana, ta neka bluza sa nekim vezivanjem. I to je dobra jakna koja vuče ka nečem modernom, ali što tebi nekako stoji i pripada i to bi bio taj paket za tebe. A šta to znači kao moderno? Šta je moderno? Pa moderno je, mislim, kako da kažem moderno. Ja iskreno da kažem, ne pribegavam tim nekim, ajde kažem, zaista trendovima. Gledala sam trendovima. Da, videla sam to. Mislim, moderno. Bolje bi reč bila možda savremenije, kao ajde, savremeno. Ajde, kaži šta je. Pa to, moderno, savremeno. Pa ja... A da li je ovo demode što ja imam? Pa da ti pošto kažem. Pošto je to stvarno
Staro. Pa, znači, uvijek može da se izvuku neki komadi koji su ranije, mislim, ranije nošeni. Ali to su klasični komadi. Klasika, to je klasika. Ta forma je zaista klasika i ta stvar je zaista, kako kažem, primjenljiva uvijek. Dobro, upravo taj Chanel fazon, pogotovo i taj Karo, nekako to ne izlazi iz mode. Zaista, sveko to ne izlazi iz mode. Ali, što ja kažem... Tako i ja mislim. Znaš šta, jer kad se ti pojaviš, ja odmah sve žene malo ovako... imaju kompleks da li su da ćeš pa sada da ih iskomentarišeš loše ili tako dalje. Ali nekako žene iz tih 80-ih godina i to su imale zaista su bile specifične, posebne. Imali su pre svega taj neki stil, posebnost neku. Mislim, i oblačenje. Sad je to malo više nekako štanc varijanta. Sve je nekako... Daj, brzo se nosi, pere, baca i tako to. Nekako je ranije, bar ono, iz tog vremena kada je moja mama radila i kada sam odlazio u njenu firmu i to, zaista su žene bile... A gde je tvoja mama radila? Moja mama radila u Peugeotu, tačnije kuća koja je prodavala automobile. Ona je bila financijski rukovodioc, Tehnoservis se zvala firma. Aha. Jedan veliki sistem, velika firma u ex-Jugoslaviji, naravno, ex-Jugoslavija. I što kaže, vodila je te financije, što kaže... U Peugeot? U Peugeot, znači, da. Znači, ona ima kontakt sa Francuskom, je li tako? Pa, mislim, ajde tako da kažem. Je li odlazila u Pariz? Pa, nije toliko odlazila, više držala ovaj naš region. Više držala ovaj naš region što se tiče financija i svega, ali je jako znala dobro se oblači. I dan danas, ali u to vreme kad je zaista, što kaže, morala se pojavljuje na nekim sastavcima. To je bilo dobro vreme za modu i za žene. Jeste. Mi smo se svi oblačili ili u Parizu ili u Italiji. Upravo tako. I onda je naišla Turska, ubila nas. Upravo tako. Moji su upravo išli u Italiju, šta znam, često. Tako je. Ali su bile i dobre radnje. Tad je postala i Mirjana Marić, znači se Mirjana Marić. Jeste, kako da ne. A Joksimović. Aca Joksimović, tako je. Jugo Eksport, Centro Tekstil. Ja sam imao sreće da sam počeo Centro Tekstilu da radim, posle fakulteta. Ali su to bile neki veliki sistemi, velike firme, dobre radnje sa dobrim štofovima, kvalitetnim, onaj radnja, sećam se na početku, Mihajlo je Gentleman se zvao ili tako nešto, gde moja mama baš uzimala te vrhunske štofove za kostime, za neke dobre komande odeće i nekako se znalo i na ulici kad vidiš ili kad uđeš u lift ili kad uđeš u taj njen, mislim, taj prostor, ajde kažemo, gde je ona radila, su zaista žene sjele. Sjele tih 80. Imale su ukusa, zato što nije postojala ta ponuda strašna koja je nas posle ubila. Ja se sećam da sam onda govorila prijateljicama, nemoj da ideš bulevarom. Se sećaš da su bile one, ne znam, to se Turska i koja roba prodavala. Nemoj da gledaš jer će oko da ti se navikne na tu ružnoću. I onda ćeš uzimati sve to ružno. Ali to ne može da se izbjegne. To je sreća, to si lepo rekao. Da, i to je sve baš stekao i tu naviku da upravo ulazim u neke dobre kvalitete radnje, kao što je bio Jugo Eksport, Mirjana Marić radila, ja sam bio tamo mali i mama me često vodila na te sajmove mode. Znači, ona je uticala na tebe. Ona je dosta uticala što tiče tog vizualnog, zaista je što tiče i odevanja i interijera. Mislim, ona je to što kaže imala dobro oko, iako su moji svi u financijama i tate je financijama, mislim, radio je firmi i bavio se financijama i sestra moja. Jedini sam mi otišao umetničku neku notu. A vidiš i kažeš interijera, jel? Pa da, interijera. Pa interijera u tom smislu da je zaista mama vodila uvek računa da nekako bude sve lepo osmišljeno. Je li to bio modern namještaj ili neki antikvitet? Isto mešanje. Mešanje malo klasike, malo moderno. To je najlepše. Detalji neki. Detalji, tako je. Da, nekako moda. Jest, upravo to. Da, najlepše. I vraćam se. A tvoj stan sada kakav je? Pa, usto eklektičan. Eklektičan, vodim računa, apsolutno. Kako da kažem, baš je spoj tih nekih antičkih stvari do potpuno modernog minimalizma, ali nekako svako koji je zaista došao kod mene i u prethodnom sam i sad gdje živim u Njegoševoj, zaista svi se oduševe kako je to nekako ima neku harmoniju. U svemu tome, u tom nekom spoju. Kako da nema. Jako je bitno to, ali to se valjda rodiš sa tim nekako
Pa eto, mama ti je da, tu usadila. Da, ne može da. To je isto vrlo važno da, da ljudi koji imaju decu, da budu deca okružene lepim stvarima. Bravo. Ali klasično, jer to upija dete. Bravo. Znaš, bravo, ja se sećam kad sam htjela neki jeftin tepih da kupim, a jedna rođaka mi kaže, dete ti raste i gledat će tu ružnoću. Razumeš? Kupi makar onaj polovni, oni su kupili, ali pravi onaj buhara ili šta ja znam, da gleda lepotu. I jako bitno da živite u tom nekom lepom okruženju. A otac nije bio okrenut. Isto financije je radio. Pa da, mislim da, isto je radio to, ali on ne vaga. On je vaga i on je ovako umetnički. Šta to znači? Pa vaga, umetnički, ja volim da piše pesme i tako. A vidiš ti to? Da. Pa znači, ipak je estetika u njemu neka. Jes, postoji, da. Božanstveno, pa divno. A reci mi, i u kojim poslovima si ti sada? Ti si poznat kao kreator, svi čekaju tvoje revije. Kad je bila zadnja tvoja revija? Da, poslednja revija, tačno zadnja revija je bila u Hajatu i jako je lepo prošla, ali vratio bi se i na prethodnu od letos, prošle godine, kolekcija Praznik u Rimu, upravo inspirisana filmom, koja je prikazana na Belom dvoru. Na Belom dvoru i ona je posvećena jednoj ženi posebno koja je isto imala uticaj veliki na moj razvoj također, to je Tamara Bakić. Tamara Bakić, naš prvi model, žena koja je zaista imala stila uvek i ja sam tu kolekciju posvetio, nažalost nije više sa nama, ali ja sam sa njom, prvi odlazak u Pariz je bio sa njom, sa Tamarom Bakić, a ona je poznata da se jako puno družila sa Acom Joksimovićem, Aleksandrom Joksimovićem i da je u stvari ona prvi model koji je kročila, kako da kažem, na ovim prostorima. Prosto izmislila to na našim prostorima. A da ne pričam naš odlazak za New York, gde je ona prošetala pistom i da je šetala i da je zaista... Čekaj, vi ste imali reviju u New Yorku vašu? Da, da, da. Više put. Više put. Ma šta kažeš? Više put. A kako je to? Je li to jugoslovenska aranžman bio ili... Da, ne. To je bilo pre 5-6 godina. A to znači sada? Da, ima 6-7 godina, tako da kažem, jeste skorije. Pa Srbija Fashion Week je nekako to organizala tu neku razmenu, aj tako da kažem, naših dizajnjera i dizajnjera koji dolaze iz Amerike. I ja sam prosto otišao na taj poziv, mene su izabrali, tako da kažem, da prikažem svoju kolekciju. Pre toga moram da spomenim Miami, gde su opet, kažem, i mene izabrali kao iz celog regiona da predstavljam, ajde kažem, ovaj deo zemlje, Evrope, i tamo sam dobio najveće priznanje u Americi, zaista, te godine 2011. A posle je sledio New York, prvi, koji je bio fantastično prošao, zaista, to su bile jako, jako lepe iskustva. Mogu samo da kažem da je to kao zvanična stranica New York Fashion Week je objavila tu moju reviju kao broj 1 na 4 nedelje se vrtela. Bože, ma čestitam stvarno. Što je stvarno jedan veliki uspeh. To je veliki, veliki. Pa jeste zaista veliki uspeh. A gde se događalo to? To se sve dešavalo u stvari, tačno u Soho. Ovo je jedna katedrala. Katedrala gde se inače dešavaju različite stvari. Ali to je još umetnički deo, taj Soho? Jest, jest. Još uvek je nekako spadao taj neki umetnički Soho. Ima puno lepih radnji koje su onako drugačije, nisu toliko komercijalne, ono što ja volim nekako. Nisu ti neki veliki sistemi i zato bi bilo interesantno. Katedrala je jedna fantastična usred Soha, gde inače Carrie Bradshaw, glumica koja je glumila sa Stacy Gradu, se venčala. Alexander McQueen, čuveni kreator, je tamo isto imao reviju. I zaista jedno prelepo mesto i jedno prelepo iskustvo, moram da kažem. Delo je fantastično, jer sam ja, kako da kažem, izgledala produkcijski toliko dobro da nekako ja uvijek vodim svoj tim. Znači, išao je Marko Arsić, fotograf i kamerman, pa su išli moji asistenti, šta je znam. Bukvalo jedno 2-3 dana pred sam početak revije smo dogovorili naši, tačnije u Subwayu, u podzemnoj železnici, metrovu muzičare koje smo pitali da li bi želeli da budu sastavni deo revije koju ću da prikažem.
Oni su to zaista prihvatili kada su čuli da je u pitanju New York Fashion Week. Da, da, naravno. Pa sam našao neke Japance koji su bili tu u blizini, koji su stepovali. I kako sam, si originalan čoveče. Njih sam našao i doveo. Oni su bili dok je bilo defile, dok je išao, oni su stepovali. A sve vreme ti Meksikanci, muzičari su svirali na tim električnim bubnjevima u toj katedrali. To je zaista delovalo ludilo. Znači, jedno opšte ludilo i zaista je bio ogroman aplauz. I posle je sledio drugi Fashion Week sa Tamarom Bakić, gde je ona prošetila, gde nikad neću zaboraviti taj aplauz koji smo dobili svi zajedno. A kad je to bilo? Pa, kažem, skorije. Sve to se dešavalo, ajde, kažem, ne tako davno. Kažem, dok Tamara je u tom momentu, recimo, imala 83 godine. Kad je krenula sa mnom. A šta je imala nas? Ali ona je potpuno pažljiva. Ona je zaista neverovatan lik i ona može da iznese sve. Znači, bukvalno, u 80. godine nema problema. Sećam se, a nje odlično. Jeste. Kožnu jaknu imala, baš onako specifično, vrlo ludilo, potpuno. Sa jednim potpuno modernim pantalonima, onako malo spuštenim baggy fazom, sa nekim detaljima, štampom, kažem, sa tom kožnom jaknom, sa nekim ispod interesantnim koma. Znači, vrlo, vrlo, vrlo specifično, vrlo drugačije. I kada se ona pojavila na pisti, ljudi su bukvalno ustali i tapšali. Mislim, bukvalno su ušli. A dobro to njoj tapšu za... Da, da. Bože me prosti, minuli rata što... Da, da. Ona je zaista krunisala taj posao. Krunisala taj posao, baš tako. Jeste, da. Drugo, nekako svim tim portalima... Lepo izgledala stvar. Jeste. Izgledala ko žena još uvek. Jeste. I tako ravna bila. Jeste, tako i ravna, tako i hodala pravo, baš ono manekinski, sa njenom poznatom energijom. Svaka je čast. Zaista fantastično. Ja nju i pamtim tako. Ja ne mogu se setim kad je ona ostarila. Da. Ne mogu kao staru da je se setim. Da, jeste. Zaista je posebna, drugačija. Tako će i mene da pamte kao mladu. Apsolutno. Tako je. Forever young. Reci mi, Vato, od poznatih ličnosti koga si oblačio i ko je bio zadovoljan tobom i šta si im oblačio, to mi reći. Svašta sam. Zavisi zaista od osobe do osobe. Mislim, kako da kažem, Senida... Ajde, neko ko? Recimo, Senida, to je žena, devojka koja je, kako da kažem, opet živi tu u regionu Slovenije, koja je, eto kažem, mlađa generacija, ali specifična je po svojoj muzici, svom vokalu. Ona mi je bila zaista, kako da kažem, izazov. Senida, ona je prošetala i pistom, bila je zaštitni znak te moje kolekcije, pa mislim, Nedo Ukraden, Acopejević. Pa lepo oblačiš Nedu. Nedu, zaista lepo. Evo, recimo, Neda je zaista isto ima lepe godine, a ona jako lepo izgleda. Znam da ima godine, da. Jest, 70-ak, jedna možda. A dobro, nije mlađe od mene. Ali zaista, recimo, i ona zna da ponese. Zato, The Hurricane. A ona nema ni visinu neku, ona je moja visina prilike. Da, ali jako lepo nosi. E, to je bitno, taj vibe, to kako nosi, bez obzira na godina, zaista... Ne, i proporcionalna je ona, ima dobre razmere. Jeste, dobre razmere, ja apsolutno tako. Evo, pomalo, Oler Mandić, on mi je bio onako isto kao njegov božavam, on mi je kao drugi tata, što si kaže. Ma nemoj da kaže. Da. Pa prvo koga sam obukao, prva osoba je stvari bila, prvo je, pa posle odmah nje, prvo je Slađana Milošević. Recimo, Slađana Milošević mi je bila prva. Zamisli, to si otpratio to, celu njenu ekstravaganciju. Da, Slađana Milošević. Ona je baš bila ekstravaganta. Jeste, bila i ostala. Zaista. I sa ukusom, tako je. Nisam je davno videla. Rodonačelnik mnogih stvari, mislim, da. Jeste. Pa posle toga je Baby Doll, ubrzo. I ona je otpratila svoju ličnost tom stilom. Sada ima puno mladih bendova koji dolaze, pevača, iskreno, da ih sad ne nabrajam, ali baš ih ima dosta, pošto se obraćam i muškoj populaciji, i muškoj i ženskoj, i taj moj dizajn je vrlo prepoznatljiv. Mislim, i svi vole da prati taj muški deo, tako da kažem, jer nema puno dizajnera koji se bave muškom modom. Mislim, nažalost, ja bih volio da ih više... Ali ti se obraćaju ljudi sa, mislim, sa te malo više strade da im pomogneš? Apsolutno. Muškarci?
Da. Baš muškarci, da. Baš od OK benda, Amadeus benda, Ace, mislim, bukvalno, evo Sašu Matića sad sam uvlačio za koncert. Mislim, jako puno, velika broj ljudi koji zaista dolaze i mlađe generacije i ove starije koje ja uvlačim. Ali čekaj, onda to ovaj, u tvojoj interpretaciji, mislim, ne, nije samo da ti nacrtaš, nego to i realizuješ. Tako je. Pa moji ljudi, da, moji ljudi u studiju. Tvoji ljudi to nadam. Da, tako je, tako je. Da. Ja mislim, zaista se trudim da prvo ovaj, nekako to osmislim i da to njima zaista pristaje. Ovaj, gledam da se oni opuste, da se nekako pronađu u tome, jako je bitno da se dobro osjećaju u tome i to mi je najveći komplement kada oni zaista izađu na scenu i kada kažu, ba to ti stvarno doprineo toj nekoj energiji. Da, zaista se dobro osjećaju u tome. Znači, njihov nastup je onda jači, bolji i ovaj, to je onda dobar paket. Dobra kako da ne? Da. Reci mi, se baviš pedagogijom ili... Predavao sam jedno vreme na fakultetu, ovaj, radio sam sa decom, nisi sa decom, sa studentima. Ovaj, Miloš Obajić, čuveni naš slikar, imao sam sreću da me je pozvao tada da predajem na Megatrendu. Ovaj, bio sam jedno par godina, tako da kažem, ovaj, pre jedno 10-20 godina, ne, pre jedno 10 godina kad se me već zvali, ne znam, 15. I ovaj, to mi je bilo interesantno. Ovaj, taj rad, naravno, sa studentima, prosto da im malo preneseš to neko znanje, jer ovaj, lepo je raditi. To su potpuno i nove energije. Što znam, nekako je ovaj, uživanje raditi. Ovaj, da, pa i ti na neki način napreduješ kroz apsolutno, te mlade ljude. Apsolutno, kroz te mlade ljude, jest. Da, da, i puno sam imao i mladih asistenata koji su bili tu u mom okruženju i koji su, kako kažem, i učili, i napredovali, i pronašli sebe. I uvijek nesebično i dajem nekako ovaj, to neko svoje znanje. Ako me neko pita, kad stignem, pošto zaista dosta zauzet, pa kad stignem ja to zaista, što kažem, od srca pomognem. Ovaj, a što, mislim, u nekom momentu što da ne, možda će se opet i vratiti na fakultet. Da. A da li spremaš nešto za leto, sad neku kolekciju? Sprema se kolekcija. Znam da se sve nosi, da sve može, a da li imaš neki savjet za mene? Da, pa za leto. Ovi žena odmah, kad ju vidi doktora, odmah pita dobro. Kad vidi kreatora, odmah šta bi mogo da vidi? Pa za leto, da. Da, što je tako. Ne iskoristim. Da, ne znam koliko voliš ovaj lan. Lan je isto. Lan je onako, ima sve neki šarm. Ali ovaj, gužva se mnogo i bolje za visoku osobu. A to jeste, to kad jeste. Kad si zgužva na mene. Ali kažem, bozove će, da, leto će biti, što kažem, toplo. Ovaj, kako će pa tako, neke nonšalantne haljine koje su onako, nisu pripijene. Sad se nose zaista te neke ležene forme. Naravno, za leto opet pastel boje će biti apsolutno, što kaže, bit će na ulici će biti dosta prisutno, kako bih rekao. Pripremu, kaže, tu novu kolekciju mora kaže da će se pojaviti, prikazati tačnije na ovaj, jednom prelepom prostoru. Palata umetnosti. Cepterov prostor. Cepterov prostor, Palata umetnosti. Kako da ne znam. Preko puta američke ambasade se nalazi prostor. Eto, to je, nisam još nikom pričao gde će biti. Evo sad, upravo kod tebe. Mora znači, da... Cepterov prostor preko puta američke ambasade. Da, fantastična. Da, to je ovaj, ekskluzivno jedno mesto gde je, u stvari, tu je i muzej i tu su i fantastični komadi. E, to nije njihova ona isto stalna postavka njih Jeste, i tu je izložba, znači, jeste, tu. I to tako je. Ove, tako da se baš radujem. Uvijek gledam da nađemo te neki interesantan prostor. A moram da ti kažem jednu anegdotu. Kad sam upisio fakultet, mi smo se susreli slučajno i to u liftu. Nemoj ja da kažem. Da, na Crvenom krstu, ali koliko ja znam da se... Ja sam bila u onom solitaru. Crvene zgrade. Da. Tu je moj drug Žarko živeo. Žarko, mama mu je predavala engleski. Ne znam, Đurović, Žarko. Jel u mojoj zgradi? Baš u tvojom ulazu, u tvojoj zgradi. Da. I ja sam igao slučaj tada upisivao fakultet i da sam išao da, ne znam, tipa, da odnesem indeks. Prvi put, na fakultetu i ja se s tobom nađem u listu. Da. Ja se oduševim, osmeh. Da, da. Da, da.
Pozdravila si mi se ja tebi. Ono, dobar dan, dobar dan. I ovaj... Zato mi je tako lepo, što se kaže. Ba, divno, divno. Sve išlo, što se kaže, ide. Sve bilo u redu, nisam ništa psovala. Ne, ništa. U liftu ili ne. Ne, čak što više, ja sam osjetio tako dobar vibe i dobra energija, ali zaista, divno, zaista mi je posebno čast. Divno, išao sam ovde danas, ali, kažem, ovaj, to je bilo, eto, jedna interesantna priča. A inače se sad srećemo, vidimo se, ovaj, video sam te kod naše prijateljice Jane. Jane. A, kod Joane? Joane. Hoćeš nešto da kažeš posebno, nešto da najaviš, objaviš? Ili pa eto, ovaj, kažem, najavim svoju tu reviju koja će zaista... Evo, sad, 25. maja. Interesantno je, kažem, i datum i sve može biti nešto malo i u tom duhu, neću još da otkrivam. A, muško-ženska kolekcija, proleće leto za tekuću sezonu. Mogu pioniri nešto da peli. Pioniri maleni, kako da ne, dovećemo i ako treba i hor neki kolibri ili već vidjet ćemo. Znaš da sam ja glumila za Tita na 25. kad je bilo maj života mi. Da. Evo ovako, on sedi tu, ja tu stojim. Stvarno. I glumim neki glupi monolog Nušićevi. I on viče na sve to. I Jovanka tu na drugoj stojici. I kako ja nešto kažem, on meni kaže, ma nemoj. Ovako, daš kao on učestvuje. Da. Strašno je bilo. Strašno. Eto, Bato, nešta još, neću ja da završim, imaš ti neku pričicu lepu. Pa mislim, evo, to priča ima puno, mislim, eto, mislim, kažem, ovaj, sva što se dešava. Neki kiks na nekoj revi ili nešto tako da se smemo svi. Pa bilo je kikseva. Ili nešto lepo ili kako god. Da ne pričam o Americi, tom snalaženju, kako smo zaista mi superiorni i kako sva što uspemo kao Srbi da... stignemo da uradimo, da se snađemo, to je zaista interesantno. A bilo je padova i svega što se kaže. Ja sam poznao po tome da nađem fantastične modele, manekene zaista. I A to su bili američki? To su bili, da, njihovi, da, to su bili njihovi modeli, ali ovi naši, eto, kažem, devike neke koje su upravo, koje sam ja bio uporan da ih pronađem, oni su padali na pisti, a mnogi su mislili da to njih nema ništa, ali su one svetski modeli postali, samo da kažem. Da, eto, to je isto interesantna stvar. Mnogi su se našli na naslovnim stranama italijanskih Vogue-ova. I to je zaista jedan prestiž, tako da kažem, u njihovim karijerama, a to je negdje i moj uspjeh, mogu slobodno kažem. Na naslovnim stranama numeroa, mislim, mnogi su radili za kalendar, kao što je Pirelli kalendar, to zaista se pojavljuje samo vrhunski modeli. Kažem, i sad se trudim da isto za ovu reviju pronađem isto neka nova lica i da im opet pružim šansu, da zaista pružim šansu, jer kako da kažem, ove moje revije su negde i taj poligon gde zaista oni mogu da i da nauče i da ih zaista ljudi primete. Eto i tu negde, što se kaže, pružam šansu. Imali smo skoro jednu humanitarnu reviju, tako je isto jako lepo prošla sa jednim Rotary klubom Nikola Tesla. I trudim se zaista da vodimo malo računa i tim nekim društveno odgovornim stvarima. Gledat ćemo da to malo nastavimo u tom nekom maniru. Da eto, ide i te neke, tako da kažem, institucije kojim je potrebno, aj kažemo, novac za neka njihova, što kažemo, probleme da rešavaju. Svašta ima, svašta se dešava, zaista. Pa dobro, ti stvarno si sad u špicu života, u svojoj zrelosti, puno špicu, ili tako da. Slikarstvo mi je zaista, ono kažem, prva ljubav i to mi je, imam želju da napravim jednu izložbu slika. Eto, to bih voleo. Pa imaš dovoljno slika? Imam preko 40 platana i skica. Moja kuća na Kosmanju, da ne pričam, ima skica toliko, samo da je poskidam sa zida i da to izložim, kako da kažem. Ali zaista imam neke, zaista interesantna platna, što ulje na platno, što akrila, koje bih zaista želeo da pokažem. Jer sam nekako, moja prva ljubav, mislim, i ono kad sam počinjao, a znao sam još u osnovnoj školi da ću se baviti i ovim. Vidiš kako sam. Mada je bila i gluma, samo ti kažem i to sam. Ma nemoj, pa to je blizu. Da, i gluma, bila je u optici gluma, pevanje, i dizajn.
i dizajn. Oh. Moj pevanje i dizajn, a moja drugarica tada iz srednje škole... A šta si pevao? Pa, mislim, to su, mislim, ja sam težio ka tom nekom rock, pop, ovoj varijanti, grunge. A si svirao nešto? Da, gitaru. Gitaru, imao sam časove gitare i to baš dobro profesora i između ostalog. Ali gluma, hoću da kažem da sam čak jednom i u Dadovu glumio. Da, dobro. U sceni Dadova. I bila je takođe jedna, to je, kažem, sam se dešao u nekoj srednjoj školi, gde smo išli u pozorište, isto je bilo jedno malo, Talija se zvalo, Talija, podruža Talija. Kako da ne. Da, i tamo smo... Poznato da, tamo smo nešto malo glumili, tamo smo nešto malo glumili i onda smo imali posle u Dadu i tako. Ali to su sve te neke traženja, i tako da kažem, traženja. Ali sam negde u duši znao da će to biti ipak dizajn. A si radio kostime za neku predstavu? Jesam, prvi moj posao, i tako da kažem, u stvari bilo za film. Film se zvao Magija, tačnije. Narcisa Darijević, ona je režirala taj film i to je bio omnibus, taj studentski, ali to celovečernji film, mislim, kako da kažem. A casting glumaca je bio fantastičan. Od Bate Živinovića, koji je moj prvi komšija na Kosmeju, to moram da kažem, bio. Mi smo tu, što kaže, kuće do kuće. Olivera Marković je bila, ja mislim, Ana Sofrenović, Dejan Lutkić, a mislim, baš je bilo... Da, tamo kad se prave ekipe... Znači, tu... stvarno je bio susret sa, što kaže... Znači, sve si probao... Da, da i radio sam posljedno nekim pozorišnim kostimima, jesam, ali bih volio jedan ozbiljan film da uradim, mislim, kostimografiju za neki film. Eto, to mi je jako interesantno. Pa malo se javi možda, da. Ne mogu da te se sete. Da, to bi trebalo. Dosta mojih koleginica, kako kaže, ja sam završio primijenjene umetnosti i podjednako sam volao i scenski kostim. I savremeno devanje. A sam se ipak odlučio da diplomiram na savremenom, mada mi je kostimografija za film isto jedna, što kaže, lepa i želja. I to bi negde volio da to malo na nekom dobrom filmu pokažem, prikažem. Da. Pa valjda su ovi sada čuli to. Pa, ja se nadam da su čuli nešto. Toliko ima ljudi koji su amateri pa rade taj posao. Mislim, sigurno bi bili reditelj srećan da ti uđeš u projekat i da radiš. Da, dolaze. Mislim, dolaze moje koleginice, uzimaju komade za određene filmove. To stoji. Kad zatreba. Ali lično mi ja volim da osmislim. Ali to će biti, nadam se, jednog dana. Biće sigurno. Ja ti želim... Hvala. I film, i da pevaš, i da, a najviše to i u reviju. Želim ti puno uspeha, ako Bog da zdravlja, eto mene. Hvala. Vidimo se na reviju. Hvala što si došao. Hvala. Mnogo ti hvala. Kakav je Bata, si vidjela? Ma divan. Pa ti i on Bata i Seka da napravite brand. Može, divan. A znaš ti da je on mene davno upoznao, baš mi je to rekao, u liftu smo se videli. Mnogo, sav je u crno obučen. A rajsvršu si samo srebrni, onako pa sijaju. Onako, san svake žene, razumiš? San svake žene, baš divan. I pohvalio je moju garderobu. Pitala sam ga kako sam obučen. Eto. Da. I sami, mislim, svake, i tvoje žene, i mene, i ove, i one. Nisam siguran da bi baš bio san moja žena, pravo ti kažem, ma gde je ona? Ona je nešto posebno. Pa dobro, nije posebno, ona voli garderobu, ona stalno kupuje garderobu, ko da živi sa to, razumeš, ali ima jednu malu manu, ne podnosi tuđe mišljenje. Čak i kad je modni kreator u pitanju, ne može da podnese. Znači, kupuje samo ono što se njoj sviđa i to je to, a nema neki ukus, odmah moram ti kažem. A šta, ne voli da je neko savjetuje, makar bio i Bata spase? Ma kakvi se, razumeš, to čovječe, ona sad ima stila zbog mene. Kako? Zato što sam ja provalio što kad idemo s njom negde neku kupovinu, razumeš, ja kad vidim neku grdobu od haljine, neki užas, vidim da se ona zalepila, će kupi, razumeš, ja krenem da je hvalim, još što je lepa haljina, da si nju, ali ima šoko, kako si je videla ovo sve, ono i ono, odmah neće, ide dalje. A kad vidim neku lepu koja mi se sviđa, šta gledaš u tom čoveče, vi kako izgledaš ko neki bre tu, razumeš, socijalni slučaj, ostavi se toga bre, ajde idemo gledamo nešto drugo. I ona uzme, kupi. Odmah kupi. I znači ti si njen stilista. Ja sam seko njen stilista, razumeš, da. A baš si pokvaren, ona mora da kaže. Da. Da. Ajde sada, ako si tako stilista, možda mi istilizuješ jednu kafu.
Ali pravo, nemoj mi ono oprana šolja od prethodne kafe, ne znam koga. Od pred tri dana. Jedno besplatno. Jedno besplatno. Na crtu nije besplatno, platit ću ti. Na. Jednog dana seka, niko nije ostala duža. To sam ti 100 puta rekao. Stavljaj crtu, dobit ćeš. Budi strpljiv, dobit ćeš. Dobro.